Pitanje za Filipa, da li ste svjesni ti i Marija Ana kako izgledate napolju dok urlate jedno na drugo? Pozdrav za Anđelu, naravno da smo svjesni. Zadnjih desetak dana i nije bilo uopšte nekih svađa i tako, jedino posle onog pisma što je Marija napisala, ja sam tu popizdeo, objasnio sam i zašto. Tako da, to je to. Mislim, ja znam kako to izgleda napolju, ali ja jednostavno u tim trenucima ne mogu da se kontrolišem. Reagujem isto kao što reagujem, kao što sam reagovao i napolju. Tako da, eto, to je to. Mislim, bilo bi glupo da ne reagujem. Jednostavno ne mogu u tom trenutku tako reagujem. Samo sa njom mi se dešavaju takve stvari. Znači, u životu mi se nisu dešavale takve scene, svađe, niti bilo šta. Ne mogu da kažem da je samo ona kriva. Kriv sam ja. Jednostavno, kad smo u svađi, tako to deluje i tako se ponašamo. Zašto? Ne znam da li je to zbog te strasti ili smo oboje toliko temperamentni ili... Nemam pojma, ne znam kako to da objasnim. Ali jednostavno, takvi smo... Znamo da treba jedno nas da popusti. To uvek pričamo posle neke svađe. Kažemo, ajde, probaj ti da iskuliraš, probaj ću ja. I nikad niko ne iskulira. Tek posle pola sata, sat, kad već kažemo sve i svašta i kad ko znam šta se još desi, tek onda nam dođe iz dupeta u glavu, ali tako svaki put. I nemam pojma. Smatrao sam da zadnjih 10 dana pa do petka su se stvari smirile, da smo se unormalili, da ćemo privesti kraj ovo na normalan način, ali izgleda da nismo mogli, zato što ona odlučila to što je odlučila iz čista mira, opet ponavljam. Tako da, eto, ja sam se osjetio nekako iskorišćeno i ponovo... Kako misliš iskorišćeno? Kako? Kako misliš iskorišćeno? Pa nebitno. Zna ona i ponovo sam smatrao da me izdala zato što zna šta sam joj sve pričao i stvarno mi je bilo zadnjih 10 dana ovdje lepo s njom. Zato što je pre svega ona bila normalna, nije pravila nikakve scene, niti bilo šta. Imali smo neke male, nisu svađe, nego male prepirke, nesuglasice, ali to je po meni bilo smešno za ono što se dešavalo. Tako da sam stvarno mislio da će biti sve okej do kraja. Za napolje smo pričali da teško tu može ponovo da bude bilo šta, baš zbog ovakvih scena, tako da, eto, ja i dalje ne razumem zašto je ona to odlučila, baš sad u ovom trenutku. Mislim da to nije bilo okej. Ništa ti ne pada na pamet, nijedna opcija. Šta? Ništa ti ne pada na pamet. Pa ne znam, ja sam sinoć rekao sve i svašta. Stojim iza toga što sam rekao, naravno da to ne mislim. Rekao sam da je folerant, da ovo, da ono. Jednostavno su te reči izlazile iz mene. Prespavao sam. Danas su mi se malo slegli i strasti i misli i sve. Jednostavno, mislim da nisam to zaslužio. Šta god da sam ja ovdje radio i šta god da se desilo, ona je znala da sam ja izabrao nju, da budem ovdje s njom do kraja i ne razumem zašto odjednom. Nije mene toliko pogodilo to što ona rekla neće bude sa mnom. Mi smo to i pričali smo o tome. Svjesni smo da napolju od toga neće ništa biti, ali ovdje smo mogli do kraja to da izguramo, pa onda napolju šta bude, bit će. Tako da, eto, mene samo taj njen potez razočarao. Nije me razočarao to što neće bude sa mnom. Opet kažem, svjesni smo toga da ne možemo ovako da funkcionišemo, ali ja smatram da smo mogli, kao zadnjih 10 dana smo mogli da funkcionišemo još 20 tih dana, koliko mislim, koliko god da smo ovde, da li nedelju dana, da li tri, evo ja sam bio podignut, mogu sam i večeras da izađem, možda 7 dana, možda 2 nedelje, tako da po meni je to smešan broj dana da bi moglo tu nešto specijalno se promeni, kao što ona kaže, da se vezala, pa bi se vezala još više. Ja smatram da ne može za tih nedelju, dve, da se toliko veže da je napolju bude nešto nenormalno teško. Znači, kao, bit će lakše zato što je prekinula kontakt sa mnom preključe,
bit će lakše napolju, a tih 7 dana kao nešto će promijeniti. Mislim, ne znam. Ja smatram da nije to tako trebalo da uradi, da je trebalo da ispadne šmeker, bez obzira na sve, jer nismo ni ona ni ja bili cvećka ovde. Jednom smo drugom pričali svašta, svakake scene, svakake psovke i tako dalje. Mislim da, ne znam, ja mene samo to izneverilo, taj njen potez. Nije, kažem, ova odluka o kao raskidu i nije toliko, ali to tako odjednom. Ja kad bi naveo situaciju zbog koja mi ona rekla da je prelila čašu, opet ponavljam, ne znam koju čašu. Ako smo i ona i ja krivi, ako smo isto radili. Situacija je toliko bezazlena da ja nisam ni znao da je to toliko tu sad nju nešto. Igali smo, ona me pitala, neću, glupo mi o sve pričam. Evo recimo Miljana kaže, promenit će se situacija do petka u odnosu na sve što se ranije... Ne, kaže, nisam razumela, rekla sam do petka će biti sve u redu. Dobro, svakako, da li misliš da je ovo sada definitivno drugačije, jer vi ste prelazili jedno drugom preko svega i svačega? Ne, ja neću nju da smaram, brate, niti bilo šta, niti da ispadam kao tu da ja nešto nju jurim, molim, ja stvarno... Stvarno, evo, ponovim opet, nije mi uopšte teško zbog toga što je rekla da smo raskinuli, nego sam to je njen potez posle 3,5 meseca odjednom kao sad se prosve... Ja sam joj sve vreme pričao, nemoj da radiš neke stvari zbog sebe, brate, došli si se predstaviš kao pevačica, ne radi neke stvari, ne radi. Od kad je ušla, to sam joj govorio. I pogotovo kad mi je rekla da je slagala, tek sam joj tad rekao, jesi ti svjesna šta si uradila, šta praviš od sebe, kako će ljudi te gledaju, sa kakvim stvarima i poslovima će te povezuju ako pričaš neke stvari, da li u besu, da li zbog osvete, da li zbog inata, ne znam ti ni ja čega. Ona mi je govorila, dobro, šta ti brineš za mene, šta ti ovo što... I onda sad u pismu napiše, brine me kako mi ljudi gledaju napolju, kako će to da utiče na moj posao. I tako dalje. A to sam i sve ja govorio. Znači, sve sam i govorio, ima kamera, hvala Bogu, sve sam i to govorio da ne može da radi neke stvari, pogotovo ovde javno, gdje je došla se predstaviti kao pevačica, pošto je to njen primarni posao, toga živi, ne treba da radi neke stvari. Nebitno da li iz inata, da li zbog nekih, ne znam ti nija čega. Nebitno da li se svađa sa mnom, da li se svađa sa žutim, da li se svojim, da li se svojim. Ne treba... Marijana plače sada, Marijana. Sjetila se pokojnima. Tako da, sve sam joj unapred pričao, ne radi to zbog sebe, brate. Ja sam muško, ja mogu da radim veće gluposti nego ona reće kao malo debil, nebitno on. Znači, drugo je za ženu, kad žena radi neke stvari, kad se ponaša tako. Ljudi odmah to povezuju s nekim drugim stvarima. Čekaj, nemoj sada. Levo. Tako da, samo me to iznerviralo, zato što me sve pričao unapred da ne radi, da se ne ponaša tako, da ovo, da ono, ali džabe, eto. Dobro što plačeš sada. Sjetila se. A jednostavno... Sjetila se džomlice. Dobro, svima. Ne, nego... Na mnogo loš način smo završili sve ovo, svoju priču. Da, pričam i za ovo prethodno, ove svađe i sve to. Ja sam od uvek radila ono što sam osjećala i što sam osjećala da treba. Išla sam srcem, jednostavno sad sam presekla. Također osjećam da to sad treba u ovom trenutku. To je da je trebalo još davno, ali jednostavno mi je pukao film. Ne znam. Ne mogu više. Ja zaista nisam se ni trudila da ne idemo ovog puta srcem i da sebi ispromovišem kao pevačicu. Opet sam gledala nekako da sredim neke stvari sa njim i to je prosto nemoguće. Niti se foliram, niti ne znam ja šta, jednostavno tako osjećam da treba, teško mi je zbog svega, teško mi je da smo prošli mnogo toga i sad na ovakav način da se rastanemo i da prekinemo sve. Drugačije ne bi mogla, posle svih naših svađa ne bi mogla drugačije. E, Marija, molim, to što ona radi sad, kao priča, ide srcem, ne ide, ovako se ne ide srcem. Znači, ako ideš srcem, onda ideš malo drugačije. Sad ideš, sad, tebi se tek sad
Tebi sad tek ide iz dupeta u glavu, sve ono što ti ja pričao, tek si sad se... Ne, što si mi ti pričao, nego sve ono što smo mi imali, sve one scene koje smo imali, da, tek mi je sad došao iz dupeta u glavu, lepo, u pravu si, zato što, eto, sama Anđela je pitala da li smo svesni kako to izgleda. Ja sam svesna. Svesna sam bila i tada, ali... A nisi bila svesna tate, ako si ponavlja, nije, ako si ponavlja iste greške... Jesam, ali očigledno mi nije bilo to toliko bitno. Pa eto, znači ja kad sam njoj pričao, onda je to... Da li je čula, da li nije, nebitno, znači ponašala se kao da to nisam uopšte pričao, kao da je to pričam iz loše namere. Znači, sve sam govorio zbog nje, zato što se... Znam kako će biti, a evo šta se dešava, ja sam znao. Kao i u vezi, uvek isto, srlja, onda posle na kraju plače, evo, šta se... Znači, uvek isto radi i zato sam govorio, nemoj to da radiš te. Znači, ako uđeš i slažeš nešto, znači, ti ćeš mene povrediti, ali naškodit ćeš sebi, ti ćeš ispratiti debil te. Nema to veze, ti si radio te stvari pre nego ti ja kažem, prigrao si se ovdje, nebitno je. Ja sam zaista žela na najbolji mogući način da završim ovo sa njim, sa tim što sam mu napisala pismo, da sam žela da se svađamo, znala sam da će doći nekih svađa ako pričam oči u oči, ali očigledno to ne može i eto, meni je krivo zbog svega toga, krivo mi je zbog slike koju smo zajedno poslali na polju i ja zbog svog posla. Eto, i kajem se zbog svega, to sam napisala u pismu. Eto, to me ja pričam. Ja sam znao šta će biti. Zato sam i govorio. Ne možeš da uđeš ovde i da slažeš da si bila s mojim ortakom. Ne možeš, ne možeš da očekuješ od mene da ja reagujem kao je važi, kao da ja. Ne možeš da očekuješ to od mene. Da se vrati vreme, opet bi isto reagovao. Isto bi reagovao. Isto bi psovao i sve, isto jer sam... Isto bi sve radio i da sam ti rekla to i da ti nisam rekla. Da, isto. Znači, ona je započela... Ne, nego da ti nisam rekla to Zor tako, isto bi radio, isto bi snimao. Da si pre toga bio sa Zoranom, da pre toga si se muvao sa Kijom. Da, isto bi sve radio, tako da nemoj sad da se vadiš na mene. Da opravdavaš sebe zato što sam ja to rekla. Ona sad, pošto nema odgovor, ona sad nabeđuje... I te kako znaš koliko umem da teram inat, tako da... Marija, molim te, nemaš argument, ti pričaš sad nešto da bi sebe izvukla te, brat. Ti si meni rekao WC-u da ti moraš da stigaš na taj način. Ne možeš da pričaš... Ti si meni rekao WC-u da moraš da stigaš na taj način, neke stvari zato što nemaš odgovor, te bra. Ja ti kažem, započela si prva, mesec i po dana si me držala, brate, da ja mislim da si ti bila s njim. A ti si pre toga bio sa Zoranom. Alo. A ti si pre toga bio sa Zoranom. Nebitno je što je bilo pre, ja ti pričam. Pa kako nebitno? Mesec i... Filipe, smeža si, bolje čuti. Nisi bila tu. Okej, ja sam kriva za sve, očigledno. Pa brate, prihvati nekad, moraš u životu da prihvatiš nekad krivicu. Okej, da. Mora prihvatiš krivicu. Vratio bi vreme. Da nisam rekao, ne bi vratio vreme, ja sam radio što sam radio dok nisi došla te, brat. Ti si me mjeseci po dana držala ovde da mislim da si bila sa ovim, da ne kažeš ti. Služio si mnogo gore. To ti misliš. Mnogo gore. To ti misliš. Ja sam ti objasnio zašto sam ušao ovde i kraj, brate. Razumeš, ti mjeseci po dana držiš čoveka, brate, da misli da si ti... Najveća, ne znam ti ni ja šta te, bre, ti svesna šta si radila, brate. I onda kriviš mene, što sam ja bio, brate, nervozan, što sam se, što sam skakao, što sam psao. Pa šta treba radim, kao da te, do jaja, kao, trebao si još neke radu. Hvala, dobro. Da te prozivaju u radiju, Marija i ortaci, vamo da me pita Ognjen u Amidži, u... Agencija, kanali. Razumeš, jer kapiraš šta ti pričam. Znači, ne možeš da sad, da kriviš mene za neke stvari te. To je najnormalnija reakcija muškarca. Mislim da nijedna normalna devojka mu ne bi prolazila preko svih tih stvari koje meni radi ovde. Koji je izgovorio, koji je radio, tako da... Sad opet opet će biti nebitno, nijedna druga ne bi prešla, nijedna druga ne bi prešla. Opet kažem, nijednu jedinu ružnu reč za nju nisam rekao dok nije ušla ovde, to je dok nije rekla ono što je rekla, ni posle poziva čak nisam rekao nijednu ružnu reč. Evo ljudi, jednu jedinu ružnu reč za nju, i kad je ušla ovde, i kad se predstavila, isto sam rekao sve ovaj... Rekao je da je lepa i... Sve lepo za nju, znači do tog trenutka dok nije to rekla, ni jednu jedinu ružnu reč nisam rekao ja. Znači, ni jednu jedinu ružnu reč, eto. Jak se ne rekao da je glavata. Pa dobro, pa ja... Pozdrav za Anđelu još. Javila za reč, pa Mića, ako Marijana nema
nešto tu došlo. Da, ja sam se javila da prokomentarišem. Dobar dan na svim. Izvini, Miljana, samo trenutak jedan. Dakle, moramo da sačekamo da vidimo da nije sledeće pitanje za tebe. Sačekaj. Dobar dan na svim gledalcima. Ne znam više na koji. Da, evo, slušam ovo, ja, Marijani. Što nisi mislio? Nema veze, Kaća, nastavi se. Ne, kaži. Kaži, kaži. Vane, nemoj više da ometaš voditeljku, uvek to radiš, uvek Kaća kad dođe. Rada kad je tu umiran, ja ti Kaća kad si tu uvek ima potrebu da dobacuje i da priča i da pita da li može da puši. Tako da što se tiče Marijane i Filipa, ja sam prokomentarisala 3,5 meseca, 4 koliko sam ovde. Marijana je ušla 2 ili 3 nedelje posle mene. Tako da su od početka, znači njihove svađe bile smešne, to je izgledalo kao da je fejk. Ja sam i to komentarisala, znači gledamo i ne verujemo, više nam je dosadilo. Odemo u spavaću sobu, oni su ostavi, izađemo napolje, oni su, sklonimo se njih, oni izađu napolje. A Marijana je pričala meni od samog početka to što je napisala njemu u pismu, pojma nemam šta mu je napisala, ali ono što je rekla ovde za stolom, da apsolutno kad god smo bile nasamo i pričale, da nikakvu budućnost ne vidi sa njim, da je on ne treba u životu, da je ušla u reality zato što je bila pozvana da uđe, da će biti ovde sa njim iz razloga što i ovo reality, ovo je zatvoren prostor, ipak su bili napolje 2 godine u vezi, ali da uopšte nikakvu budućnost ne vidi sa njim, zato što nema stalan posao, milion razloga je navodila. Tako da on ovo što je rekao, veži mački o rep, da više neće da se svađa. Evo i ljudima tako izgleda napolju. Ja sam Marijani rekla da to mnogo ružno izgleda. Da je ona došla, to sam i ja rekla na početku, da se promoviše kao pevačice, da i ne treba da ulazi ni u kakve sukobe sa njim, nego ako vidi i ako smatra da ne treba da bude sa njim, bolje je lep rastanak nego loša veza. Međutim, on petak na subotu, to je pesma za njih dvoje. On tada, pošto on dečko subotar, napada je, svađa se sa njom, onda su svađa, onda obezbeđenje mora da urgira. Znači svakog petka i svake subote više su dosadili i Bogu i narodu i meni. I to sam htjela u principu da kažem da do petka, to što je sve rekao, važi do četvrtka, eventualno do petka. U subotu su već nominacije, ljudi imaju vremena da glasaju, tako da će se nastaviti... I sinoć ti je pričao sve i svašta. I sinoć ti je pričao sve i svašta, da. Tako da će se nastaviti opet isto, jer dečko je neprimetan, ne znam na koji drugačiji način, na koji drugi način da dođe do kadra, osim tako, osim iako mene ne napada, više mu uopšte ne dem na značaju, neka pričaju šta hoće, psi laju, karavani prolaze, ne dem na značaju nebitnim ljudima. Više tako da to što radi je fejk, više ni on ne zna šta radi, on misle da je to zanimljivo napolju, ne zna koliko je to iritantno, koliko je dosadan, koliko smara ljude. Ja sam u jednom trenutku prokomentarisala sa Mikijem kad sam bila u izolaciji, kada je došao, unosio je se u facu, onda je odgurnuo, ušao u izolaciju. Ja sam ga gađala, mislim, flašom vode, jer naravno ne podržavam nikakav fizički kontakt i nikakvu agresiju nad devojkama. To je tada bilo i sa Mikijem sam prokomentarisala da su i režiji više dosadili, da kad god se svađu režija menja kadrove na druge ukućene, jer više ni njima nije zanimljivo da gledaju i da puštaju to u eter, jer su dosadili Bogu i narodu. Tako da ako misli Filip da će tako na taj način prosperirati, da će ostati subotu više od kako je počeo sa tim konstantnim svađama, njega gledaoci dižu. Meni je mama rekla još pre 2,5 meseca kad smo se čule da je Filip jako zanimljiv i moj najmlađoj sestri. On je trebao da nastavi sa tim forama i fazonima koje ima. Ja nisam provodila vreme sa njim i ne znam po čemu je to bio zanimljiv. Nisam pitala mamu, nemam vremena, kada sam imala u govornici poziv, a ne da pravi budalu i od sebe i od ove devojke, jer kada bude izašao i kada bude video snimke šta su radili, bit će im smešno. A Marijana nikako ne vidi budućnost sa njim, ni ona ne zna. Jedan dan kaže jedno, evo sada je rekla da se pokajala za to pismo što je napisala. Ne za pismo. Valjda, rekla si da se kaže zbog svega što si napisala u pismu. Ne, nego zbog svega što sam radila. Zorice, da li je rekla pre 2 minuta da se kaje zbog svega što je u pismu napisala? Ne. Da, rekla si. Znaš što sam rekla. Tako da... Što se desilo ovde, što je uradila?
Tako da, apsolutno više ne bih da komentarišem i da dajem na značaju, osim da je predosadno da su dosadili Bogu i narodu i da ljudima, isto kao što sam ja komentarisala, ovde izgleda napolju to strašno. Uopšte im to nije zanimljivo. Tako da, ako misli Filip da će na taj način biti zanimljiv i zapažen u realitiju, pošto je on navikao u svakom realitiju da ima po neku devojku, prikolicu, prevario se jer je dosadio ljudima. Hvala. Piči, Bane. Ja ovo što radim s Marijom... I uvek petko. Ne da, ne radim zbog... Tačno, izvini, Kaće, kad vidiš Filipa, kad vidiš Filipa da se svađa sa Marijanom, tačno znaš da je petak ili subota. Uopšte ne moraš više da brojiš dane, da li je ponedeljak, da li je utorak, da li je sreda. Dragica je otišla, ima naslednike Filipa, tu ima i pojedinih, nije Filip jedini, ima oko desetinu tih subotara, mi ih tako zovemo, ne zbog veroispovesti, zbog onih... ljudi koji subotom odlaze u crkvu, nego zato što se subotom bude, pa im je nadimak subotar i tako da Dragica je ostavila svoje naslednike Filipa, još desetinu njih, tačno kad ih pogledaš, znaš da je subota da ognjen uveče dolazi. A cijela nedelja ništa ne rade. Samo da objasnim ovaj kravljem čmaru, da ovo nije onaj drugi reality i da ovde nema veze s vezom to da se neko svađa. Dečko, niko nije spomenuo drugi reality. Da se neko... Ti si navikla na drugi reality. Ti si navikla na drugi reality gde je sve namešteno. I nemoj da meni pričaš o nekim stvarima na ovoj televiziji. Boli te istina. Argumentima sam te pokopala. Istinom i činjenicom. To ti isto i devojka Anđela Veštica rekla. Tako da ti ne možeš ništa drugo osim da vređaš dete, da udaraš na dete, da vređaš na osnovu ne znam zbog čega, zbog usana, verovatno, tvoja devojka ima i veće usne možda od mene. Da. Tako da treba da te bude sramota. Peškiriću jedan, Halinica Boja Lila, to mu je nadimak. Dečko bez zanimanja. Dečko je umislio da je pevač koji će da otvora studio posle realitija. Čas je tatu majstor, čas otvoran studio za pevače. Umislio da zna da peva. Ja ne znam, ovi ljudi ovde haluciniraju. Vi nešto dajete da stavljate u vodi, u čemu? U hrani. U vodi stavljaju. Da, u vodi ovoj ovde. U vodi stavljaju. Da, u vodi, u hrani, jer ovde haluciniraju. On je umislio da je ne znam ni ja šta i da je pevač, pa je onda pričao za Kiju, vidi se koliko mu je potreban marketing, kako ništa nije imao sa njom, pa je fejkirao kako se nervira zbog toga, pa je izlazio isto tako fejk svađe sa Marijanom, samo upoređen, pa je izlazio, pa je lomio sve po kući kada su upućeni pričali na osnovu snimka da su imali seks, pa se kleo u majku kako nije imao seksualne odnose sa Kijom, da bi na kraju rekao kako je imao, kako Kija laže i glumi. Zna i Marijane šta je pričao za produkciju, za taj snimak što se dogodi u hotelu, kako je hteo da uslovi produkciju, tako da treba da te bude sramota. Dečko bez primarnog zanimanja, klošariš, nemaš talan posao, možeš samo po realitijima da se vučeš i u svakom realitiju da nađeš neku ovcu za štišanje, kao što je to Zorana bila, koja će da se zaljubi u tebe, čim emocijama ćeš da si igraš, to je tvoj posao. Tvoj posao je jebač da budeš u realitiju, dok drugi su... Drugi ovde imaju drugu ulogu. Tako da, tvoji komentari, veruj mi, nisi moj nivo da bih uopšte ušla u polemiku ili u bilo kakvu raspravu. Meni jasno što se ona nervirate. Sad kaže da mi je posao budem jebač, a Keva je rekla da se sviđaju što zajebam i fore i tako dalje. Tako da, Miljana, molim te da razmisliš me nego što kreneš da pričaš. To je moje mišljenje. Mišljenje moje mame me ne zanima u realitiju, jer ja imam svoje izgrađeno mišljenje ovde. I na moje mišljenje ne može da utiču ni mama, ni tata, ni baka, ni deka, ni seka, nego sama ja. Ja sve ovde najbolje vidim i realno vidim i meni nije potrebna mama da mi kaže ko je zabavljač, ko je jebač i slično. Jebač. Pa ne mogu da sastavim. Ona me je pitala ko je tvoje posao u realitiju osim budeš jebač, ja sam je lepo odgovorio tebe. To je njena Keva je lepo odgovorila. Tako da ja ne mogu uopšte da smatram ovaj... Miljanino obrazloženje. Pričaš kako si ovoj devojci dao marketing, zato što ti je samo marketing u glavi. Ona je bila na farmu
Na farmi je bila pre tebe, na farmu je pozvana, bila je na farmi. Pre mene bila. Sa tobom, da, zajedno ste bili, tako da ona je imala marketing i pre toga, a ako je dobila neki marketing ovde preko tebe, a nije, dobila je samo loš marketing koji će joj odmoći, a ne pomoći. Evo ti novinar, nek ti kaže. Evo ti novinar. Bila je i u onom drugom realitiju, kad ti uopšte nisi bio tamo. Tako da treba da te bude sramota da sa nekim sa kim si bio 2 godine iznosiš da je prostitutka, da je dama sumnjivog morala, da je slala klipove menadžeru za spot, snimke svoje, da se slikala gola da spot ne bi platila, pa onda kaže da ti ne kažem šta si još radila za pesmu, ti znaš, ne bi izgovarao onakve reči kakve je izgovarao, s obzirom da je 2 godine bio sa tom djevojkom. I što ja da očekujem da će on meni reći ili bilo kome ovde kad vređa nekog s kim je proveo 2 godine, samim tim blamira sebe, o bivšima sve najbolje, tako da i sa Zoranom šta si radio da bi istu tu Marijanu pravio ljubomornom i sa Kijom i sa svima. I sa svima. Senka ti se sjebala. I sa svima. Ne brini ti o moji senci, vodi računa o sebi. Senka. Opet da ponovim, Marija je mene prva pljuvala i po novinama i u studiju, ja to nisam ni znao, znači dok sam bio ovde. Da, ti si cvećka bio ovde, ti ništa nisi uradio, izjavljivao si ljubav, zvao je, varao je ovde sa kim si stigao. Da, pa te bez razloga pljuvala. Molim te, sad učuti, jer ti kad nemaš odgovor, ti samo brblja. Nije imala jedan adekvatan razlog, trebala je sve najljepše da priča o tebi. Aj priča. Za tvoju informaciju, mi smo raskinuli kad sam ja ovde ušao, tako da nemoj da pričaš, jer nemaš blage veze ni o čemu. Tvoje izlaganje, ne da nije... A zašto si je zvao? Izlaganje trudnice koja piša ispred kazina, vamo, ne da nije merodavno, nego ti možda pričaš što hoćeš. Ti lajk zrvani prolaze. Pišaš ispred kazina, ti si žensko, ti si trudna, pišaš ispred kazina. Ispred kazina si pišala. Ispred kazina si pišala. Vidjela tebe. Nisi ti, ja sam muško, tebre, mogu da pišam u svaku saksiju ovdje. Da, i za školi kada sam ubeđenje nije pustio u dole. Ti si žensko, ne, nije. Ne, nego si bila u vidno pripitom stanju i ti nisi merodavna na meni da pričaš ni o čemu, razumeš? Ni o čemu, u pripitom stanju si pišala ispred kazina. Trudna žena. Videli su gledalci. Tužna, trudna žena, batali me više. Batali me više. Videli su gledalci. Tako da opet ponavljam. Ja sam iza Škode urinirala. Ne, nisi nego ispred kazina. Da, da. Ispred kazina. Ne, u kazinu. U kazinu i pušila sam i šta sam sve radila. Miki, brate, radi se o meni, pa ne može ona meni da pljuje, ja da čutim te. Da, da prokomentarišu, hoćemo i njih da čujemo po svakom njima. Samo da kažem da moje svađe s Marijom Anom... Ajde, pa, slaj vetar nosi, pričaj narodu, ja narodu pričam, ja sa tobom ne komuniciram. Nemaš apsolutno šta ti, dečko, meni da pričaš. Pa vidim, ti se... Pa, slaj vetar nosi i to je to. Ti se nerviraš, ja pričam najnormalnije. Znači, moje veze s Marijom Anom nemaju tačaka sa time koji je dan, da li je ponedeljak, utorak, sreda, četvrtak, petak, znači nebitno. Meni je to iznad ovog realiteta i to je nešto što je jače od meni, ja to ne mogu da kontrolišem. Znači, ja ne gledam ni koji je dan, ni koji je oko nas, ni koji je doba dana, niti bilo... Molim te, završi. I uvek se padne petak. Tako da to nema blage veze sa... Uvek se padne petak ili subota. Tako da to nema veze sa realitim, nego sa mojim njenim temperamentom. I opet ponavljam, Miljani, ovo nije realitet gdje si bila. Znači, ovde ništa nije namešteno, ništa nije namešteno i nema veze koji je dan, kad se svađaš, da ćeš biti dignut ili ne. Tako da, sedi. U tvoje irove svađe i u svađe sa drugim ukućanima da mešaš produkciju. Ako ti smeta ovo što se ja svađam petkom i subotom ili kad god, vrati se u drugi reality gde si započela svoju debelu karijeru. Društvo, nećemo da se ponavljamo, nemamo sad vremena da prokomentarišete kasnije, ćete idemo na sledeći snimak. Dok ti ideš gde te pozovu. Ne.